Darko, pogledaj gdje se vozi. Vozim se s tramvajem. I to ne bilo koji već divak. Mislim da ti se ovaj divak najviše sviđa. Više meni da. Meni se ovaj divak tramvaj sviđa mi se puno. Evo, jednu stvar imam da kažem da ovaj divak. A to je zavor da nikad ne rashoduje. Da. Toliko mi se sviđa da bi ja bukvalno volao da mi bude tučniji divak. Evo, bukvalno ti iskreno kažem. Da. Da iskreno, divak mi se toliko sviđa da bi čak i bio kućni ubivac, iskreno. I da, jedno čega se plašim, da pitam vozača da li i da mu objasnim koliko volim tramvaje i autobuse i tramvaje, pogotovo pošto ja ga pitam da me odvede u tempo da mi video prvo. Darko, nemoj da misliš da sam to ja prpnuo, nije nego tramvaj je tamo, ali da, divak je najbolji. I Tatra. Meni se najviše sviđa Tatra, divak i Kap. Bozanka je ne toliko. Moj drug voli Bozanka je toliko. Sutra ja i moj drug ima da se vozimo Kapom i Bozankom. Zato što na Tatrama, ako je nažalost divak, neće se vjerovatno da bude postoje vikenda. Vikendom tako ne dođe često tih divaga. Evo i zatvaranje vrata. Zato što ne sija ovo svetlo, inače bi bilo super, ali ajde. Nema ni škripanja, buke, tako da desetka, čista desetka za ovaj tramvaj. Da.